Nedavno je ovdje bila vaša majka. Razgovarali smo o vašoj ogrlici i o mogućnosti prodaje. Javio nam se jedan kolekcionar koji želi da je kupi. Upravo sam zato i došla. On kaže da moju majku više ne kontaktirate. Koliko košta četvrtina Fortice? Pa nije vrijednost Fortice u ovom što jeste, no što bi mogla da bude. Ima li što zanimljivo dalje? Znate kako? Ronjenje je uvek uživancija. Kad bude spremno, bit će. A kad će biti? Ti se spremaj kada će biti sutra. Koliko ja znam, ti imaš dosta neriješenih problema, sem bure. Što tako lijepo ne kažeš, ne volim te više. Što ne budeš bar iskren. Oni bi hteli da su na tvom mjestu. A ja na njihovo. Da budem normalna. Da imam normalan život.